krenuo sam da ga treniram iz zabave, pa mi se svidio i onda naporno treniram, mislim. I šta očekuješ od judo? Pa da će mi dati na snagi i kondiciji. Mnogo mi znači što znam ovaj sport i što se trudim koliko mogu. Da li je za devojčice judo težak sport? Pa zavisi za kako koga, nekome jeste, a nekome nije. Ne mora da znači da li dečak ili devojčica. Da u judovu nije presudna snaga, već veština, Natalija je dokazala ubrzo i na tatamiju. Na javnom času najmlađi džudisti imali su 5 godina i treneri su njima posvetili posebnu pažnju. Od njih možemo da očekujemo i suze, i smeh, i veliku radost, jer ipak mnogima će ovo biti prvi meč, da će nastupati neki prvi susret, tako da sve u svakom slučaju mi treneri smo tu da njima skrenemo pažnju, da nije bitno samo pobediti, nego da i da se druže i da vide kako to izgleda, takmičiti se protiv nekog drugog. Tako da ovo jako puno znači deci da se oprobaju. Mnogima je ovo prvi put da rade sa nekim drugarima koji su eto van kluba i da imaju neke borbe sa drugarima koje eto prvi put vide. Naša reprezentativka Andreja Stojadinović već je uzor mnogim mladim džudistima, a njena želja je učešće na olimpijskim igrama. Da bi ostvarila normu, neophodan je i dobar rezultat na svetskom prvenstvu koje se održava početkom juna. Pa značilo mi dosta veliku motivaciju za rad dalje, jer ja Tokio kao Tokio pre godinu i po dve nisam ni računala, ali ukazala mi se prilika i zaista verujem da mogu već sad ostvarim neke svoje snove koje imam od malena, ali definitivno bi to značilo puno iskustva i onda u Parizu da mogu da osvojim tu zlatnu medalju koju planiram.